kažem, u životu postoji neki nepisani red da se stvari, a to je da posle dobro dođe nešto loše ili obrnuto. Ja bih da verujem da je ova utakmica na neki način bila dobra opomena i da ćemo već od sledeće nastaviti onako kako smo počeli. Jeste, ali ja smatram da pobjeda kakva god je, to je pobjeda i bitno su ta dva boda i da smo ostvarili 3-1 skor, gde je generalno malo ko od nas se verovao u tako nešto, da ćemo u mesec dana imati 3 pobjede i 1 poraz, ne treba tugovati i opet vam kažem i posle poraza ne treba mnogo tugovati, izašli smo, izvukli smo i takavu pouku i smatram da ćemo odigrati maksimalno motivisan u Vojvodini, u Novom Sadu, ne kažem da nismo motivisan odigrali sad, ali generalno vidno je bilo da smo pocenili protivnika i to naravno ne bi smelo da se desi, pogotovo u gostima. Trenirali smo dobro, pre nekih par dana se desio mali pek, Borko Đorđević se povredio, tamo je krenuo, tamo je ušao malo i u trening i imam malu distorziju zgloba, ali na njega nećemo moći da računamo sad za vikend, ali dobro, na sve ostale igrače ćemo moći da računamo. Kada sam ovo rekao malo pre, mislio sam pre svega na igru, pobjeda je pobjeda i dobro smo startovali. Pa igrali smo stvarno, ne može, košarka kada ne pobedete 10 razlike, onda ne moramo više da igramo, to je to. Mislim, 40 minuta traje utakmica, bitno je da se ne istupi iz principa i sistema igre, da ne improvizujemo, nego da igramo onu košarku koju treniramo. I na tome smo najviše bazirali ovo nedeljni rad i smatram da će protiv Novog Sada to sve biti mnogo bolje. Upravo to, da kažem koju reč o protivniku, sigurno ste ušli, tako kažem, u sve detalje. Mi uđemo u sve detalje, to je neminovno, nije teško ni odraditi dobro analizu i scouting, pošto je na sajtu se postavi do srede sve u prethodne utakmice. Bitno je da se sve neke naše ideje realizuju. Mi generalno još imamo problema oko tih stvari, pogotovo da igramo košarku i da se ispoštuju neki zadaci, već radimo na tome i mislim da će to sve biti bolje. Ekipa Vojvodine, mlada ekipa, sastavljena od 12 mladih igrača, igraju tako poletnu košarku, presih po celog terena, bukvalno hvataju naše greške u napadu da bi lako došli do koševa. Mi tu trebamo da odigramo iskusno, pozicijono, da ne jurimo sa njima i smatram da su na poziciji 4 i 5 jako slabi, odnosno da nemoj igrača na poziciji 5, ali nemoj da bude ko prošli utakmica, baš oni igrača koji kažu da su slabi, da su najviše koševa primimo, ali dobro, ovako, bit će sve dobro.